Ljubav Račarević je u svetu poznat i priznat kao tvorac realnog aikidoa. Od 2003. godine to je jedini zvanični srpski borilački sport. U Beogradu se nalazi svetski priznat aikido centar i mi smo upravo danas njegovi gosti. Iza sebe Ljuba je ostavio jednu celu malu muzejsku postavku koja se sastoji od kimonoa, uniformi, mačeva, noževa, pehara. Da, jedna poručna fotografija sada sa nama danas Sanja i Ana Vračarević, ćerke Ljube Vračarevića i dostojne naslednice. Ana Vračarević, majstor aikidoa, crni pojas, deveti dan. Ajde, neko pitanje koje se samo nameće, kako je uopšte nastao realni aikido? E, dobro, sami ste se ispravili, rekli ste majstor aikidoa, majstor realnog aikidoa. Realni aikido nastao je kao jedna zamisao Ljube Vračarevića, koje je prvo počeo naravno da trenira tradicionalni aikido, ali drugi nije ni postojao, od davnih 60-ih, tamo 68-e otprilike, 67-e. I vremenom kako je razvijao i kako je trenirao, razvijao je sistem za koji je shvatio da možda neće biti u potpunosti prihvaćen na našim prostorima, tako da je počeo da unosi elemente koji će biti bliži našim ljudima ovde i koji će biti u tom smislu primenjiviji, ne samo u, što se tiče rada kroz vežbanje u sali, već i što se tiče specijalnih obuka i tome slično. Da pređemo li na levu stranu, Sanja Vračarević, majstor aikidoa, crni pojas, šesti dan realnog aikidoa. Ovde se nalazi u Beogradu svetski aikido centar realnog aikidoa i kako je uopšte on nastao, kada je on nastao? Pa, 93. godine prebacili smo se ovde i ovo je postala naša matična kuća. Naravno, pre toga bili smo na prvom Vračaru, gde je jako dugo takođe bio realni aikido. Ovo je postala naša baza. Majstor Ljubo Vračarević sagradio je ovaj klub, gde danas je preko 1000 i nešto polaznika mališana prošlo ovu školu, tako da evo, imate ovde prilike da vidite i naše najmlađe. Uspeli ste da snimite kako to ide kroz igru do majstorstva, takođe je program koji je majstor Ljubo sačinio. Tako da nadam se da ćemo imati puno novih polaznika, da ćemo decu skloniti sa ulice i da ćemo ih naučiti neke prave sportske vrednosti. Koje ovde uzrasne kategorije treniraju? Naša najmlađa grupa je od starosne granice 4 godine, tako pa nadalje, ali naravno imamo mi tu i neke veterane koji su tu preko 25 godina i više, tako da prosto starosno neko ograničenje nemamo. Koliko ko se dobro osjeća da trenira, dotle i može da ide. Ana, vi ste malo pre spomenuli da ste učestvovali na seminarima i u radu sa ugroženim populacijama, pa kako su vaše iskustva? Tako je, postoje jedan period kada smo sarađivali sa SOS centrima, Incest Trauma centar i SOS centar za žene i devojke ugrožene nasiljem. To je bilo osmišljeno da bude jedan program koji će se odvijati u kontinuitetu i gde ćemo pomagati upravo onima kojima je to najneophodnije, da bi se ne samo vratili, da kažem, nekom normalnom životu, već da bi istekli samopouzdanje, da bi naučile neke osnove samoodbrane i da bi se zatim uključile u život normalan, kao da se ništa, jel da, nije loše dešavalo prethodno. Tako da imali smo različitih starosnih kategorija od dece pa nadalje i nije bilo lako raditi sa njima, najviše zbog priča kroz koje su prošle, ali drago mi je da su rezultati bili dobri i da smo uglavnom sa svima njima uspeli da postignemo ono što jeste bio cilj. Ljuba je za sebe ostavio jednu celu malu muzejsku postavku sačinjenu od uniformi, noževa, kimonoa. Šta se sve ovde nalazi? Ovde imate uspomene sa raznih seminara, događaja ne samo iz Srbije, nego iz celog sveta, iz raznih policijskih struktura, vojnih struktura, tako da gde god imamo klub i gde god smo održali seminar, dobili smo po neki mali poklon koji je evo ostao u našem muzejskom delu. I te kako bih naglasila da imamo samo u Rusiji preko 45 klubova koji već dugi niz godina, preko 30, treniraju veštinu realni aikido majstora Ljube Vračarevića. Posebno sam ponosna što smo razvili i klubove u Azerbejdžanu, u Kazahstanu, u Izraelu i mnogim drugim zemljama, tako da srpski borilački stil, odnosno stil Ljube Vračarevića, je poznat širom sveta. Ljuba je mnogo putovao po svetu, obučavao telohranitelje raznih državnika i šta vam prvo pada na pamet od tih priča koje vam je pričao kada bi se verovatno vratio sa putovanja? Znate kako, od tih priča, ono što, nešto mi pada na pamet nego priča u kojoj sam i ja živela, jeste trogodišnji boravak u Libiji gde je on obučavao vojsku
predsjednika Gaddafija i njegove telohranitelje, a majka je radila sa ženskim jedinicama, tako da su potpuno bili uključeni jedno i drugo u te obuke i tamo smo, znači, živjeli 3 godine. A mnogo je bilo priča koje su, onako da kažem, bile malo i provokativne u smislu toga da su testirali njegove potencijale, njegove sposobnosti, pa boga mi nisu baš bile ni bezazlene, ali srećom on je uvek bio na visini zadatka i uspevao je da izađe sa svim tim stvarima na kraj i prošao je sve testove, zato je i ostao toliko, čak na kraju nisu ni hteli da ga puste da se vrati, ali eto, uspeli smo preko prijatelja i kanala koje smo imali da ipak izdejstvujemo da dođemo nazad u Srbiju. Recimo, oko odlazak u Rusiju priča da je cel jedan grad bio zaražen drogom. Sećate se te priče? Jeste. Bilo je i toga. I na poziv tamošnjih vlasti oni su imali ideju da pokušaju na taj način da reše problem koji su imali, tako da realni Aikido je ušao u jedan takav zatvoreni grad, u jednu problematičnu sredinu i eto, opet da kažem, dao je pozitivan rezultat. Ne samo realni Aikido kao neka plemenita veština, već je to upravo ljuba sa svojom harizmom. Znači, jel sve ovo i svi mi postojimo zbog njega. Znači, svi klubovi koji postoje, svi ovi naslednici, mališani i ovi veliki, ne samo u Srbiji, već i širom sveta, su njegovi naslednici, njegovih ruku, delo da tako kažem, rezultat njegovog rada, ljubavi i posvećenosti, jer on je ceo život posvetio realnom Aikidou i to se, ja mislim, kroz sve ovo i vidi i kroz ovo gde danas sedite, gde stvarno, ovo je samo detalj, toliko je toga što je ostavio za sebe, ali prosto nemamo mesta gde sve to da stavimo i da izložimo, ali kažem, ovde se oseti jedna posebna energija kada dođete i jedna porodična atmosfera i zaista se trudimo da nastavimo tim putem da idemo koji je on utvrdio, da kažem, i da održimo sve ovo što je on stvorio i ostavio za nas. Ovaj Aikido centar zaista izgleda sjajno, je li ima neke planove, recimo, šta u budućnosti? Pa znate šta, uvek treba da idemo napred i da gledamo šta sve može dalje i više da se uradi. Sljedeći planovi su nam da otvorimo još neke nove klubove, da održimo seminare, dečiji seminar koji se svake godine održava u sportskom centru Šumice, koji je posljednji put posjetilo preko 600 mališana. Naravno, seminar za starije. Pripremamo se za jednu veliku manifestaciju u Parizu. To je znači, najveća sportska smotra na svetu svih borilačkih veština, gde smo mi već učesnici preko 7 puta, tako da prosto, eto, prikazujemo se i na tom svetskom nivou i jedna srpska veština je itekako popularna i priznata i tamo u svetu. Dalje, sve što bude bilo, bit ćete obavešteni, jer prosto imamo puno planova, puno zamisli, ali eto, prosto čekamo samo trenutak kad ćemo to da ostvarimo. Hvala vam što ste dovoljili vreme za nas. Hvala vama što ste na pravom mestu i što ste prepoznali da dođete ovde baš na početku sezone, kada su se, evo i da kažem, mališani vratili u svoje školske klupe i kada ponovo sve kreće, da kažem, da živi posle leta malo jačim i bržim tempom. Nadam se da će kroz ovu vašu emisiju da bude i preneta poruka i roditeljima i ovima ostalima koji žele da se bave realnim Aikidom, da dođu da probaju, znači, ne samo u našem klubu, već i klubovima širom Srbije, u Beogradu isto imamo gotovo na svim opštinama klubove, da dođu da probaju, da vide šta je to i da osete lepotu ovoga ovde, da vide kakvo je druženje, ne samo treniranje, već i kakvo je druženje i kakve se vrednosti ovde razvijaju, jer moram da napomenem da pogotovo sa ovim najmlađim uzrastom, dece je najviše, njima se poklanja pažnja u tom smislu da im je trener, ne samo trener, već je često i roditelj, i učitelj, i autoritet, i zaista deca u sali slušaju svog trenera i na taj način možemo i da ih vaspitavamo i da ih usmeravamo da budu dobri ljudi, da ih učimo da budu dobri ljudi i da neguju neke vrednosti koje se u današnje vreme sve više gube, nažalost. Idemo, je, hop! Ista polutica, dva, bravo! Idemo dalje. Iskorak, prođi, šamači, tako je, hvata, idemo šitove, polutica, dva! Idemo, burgica, okreni leđa, idemo, hop! Tako je, hvataj rukicu, ruši dole. Bravo, dva. Je znamo Šamarčić? Da. Ajmo.
sa nama je Jana. Jano, kada ti treniraš aikido? Treniram aikido 200 godina. I učiš da se braniš, je li tako? Da. I kako je tebi na trenizima ovdje? Jesi zadovoljna? Da. Ideš u vrtić? Da. I družiš se? Predstavno. Družim se drugarima i lepo nam je na trening zato što se igramo. Pozdravljam sve drugare iz vrtića. Ovo što ste videli je logo Svetskog centra realnog aikidoa i naš zaštitni znak. Svi naši vežbači to nose i po tome smo zaista prepoznatljivi. Na svim manifestacijama na kojima smo učestvovali, uvek smo bili među najmasovnijima, ako ne i najmasovniji. A iz publike, što iz pionira, recimo kada su bile te manifestacije gde je pionir bio pun ili Sava centar ili hala sportova, kada se pojave učesnici realnog aikidoa, uvek ste mogli iz publike da čujete evo ovi ljubini izlaze, jer upravo su prepoznavali naš žuti znak. A danas, nažalost, taj znak i mora da nam služi kao neko razgraničenje od mnogih drugih stilova koji su se pojavili i koji su nakon ljubine smrti, da kažem, prosto otišli na neku svoju stranu, ali zloupotrebili naše ime. I zbog toga ovim putem apelujemo na sve koji se uključe u vežbanje realnog aikidoa da se obrate matičnoj kući da bi prosto bili sigurni da su došli na pravo mesto. Dođite da gledam da treniramo zajedno realni aikido. Ja sam Jana. Hvala što ste gledali našu emisiju.